poletska noć. Skoro da je prijatno kako je lepava noć. Imamo zvezde na nebu, imamo svoje kuće, sve stanove s kojih možemo da ih posmatramo. Možemo da odemo negde u prirodu. Beogradska noć je još jedna uspavana noć. Za mnogi od nas još jedna noć među noćima. Ali noć kao noć, kao čekanje da se nešto dogodi nekog jutra. Noć kao vreme u kome se nešto ne vidi. Noć. A noć kao noć, jel? Osim izuzetnima, zbog čega oni nisu nešto posebno, jel? Kojima se uključi lampica u 11 sati uveče i počne da radi. Noć kao inspiracija. Onda kad se može osjeti sam sa sobom. Noć sećanja. Naviranje mnogih sećanja. Noć mira. Kome nema šta da vas masikira. Ha, skoro u stihu. Da doista. Noć mira. Možda je od svaka od noći mira skupo plaćena. Na ovaj ili na ovaj način. A je noć mira. Noć u kome niko ne bi volao da ga neko dira, da ga pita o računu sa sobom. E, jel ti račun dobar, jeli? Jesi baš to hteo da postigneš u životu? Da reci mi, majke mi, ajde da vidimo kako ti izgleda ekonomija. Šta si to radio sa sobom? Čime se ponosiš? Je li to na glavnom drumu u tvoje misli? Ili slučajno onako zadesilo se i nešto dobro? O, dobro, dobro, dobro. Dobro svake vrste, ponekad su ljudi dobri, zaista. Ne treba u njih gubiti nadu. Svi su uglavnom već izgubili nadu u ljudi. Ali bez te nade, makako ona bila uzaludna, slabo šta može da nam se dobro dogodi. Možemo eventualno da izvučemo nešto što smo projektovali. Možemo da zaradimo ono što smo zaslužili. Ali ne mogu nas voleti oni čiju ljubav nismo zaslužili. Romantična noć. Možda se neko sada negde voli, nadamo se. Možda je neko nežan prema nekom. Možda neko pazi šta priča nekom. Možda neko sebe čuva, čuvajući onog drugog od sebe. Da,
još jedna noć u Beogradu. U Beogradu koji spava. On spava duhom. U Beogradu se sve zna. U Beogradu su svi dovoljno pametni. U Beogradu niko ne želi nikoga da čuje. Ali kad smo tu, odakle jesmo, šta da radimo? Mora biti da u nama stoji deo te krivice za to što jedni druge ne čujemo, što jedni drugima ne ukazimo dovoljno pažnje, iako bismo to mogli da čujemo. Zašto ošte računica o odvrtnom kako si kada možeš da ga pitaš? Je li jesi našao nekog? On kaže, ne, nisam. Tu sam gde jesam. A ti? O, kako da kažem, nešto je bilo, ali ništa značajno. A kažeš, bio si na putu? Da, bio sam. Pa kako je bilo na putu? Pa lepo, zanimljivo. A šta si naučio tamo? Da li sam išta naučio? Jedino što mi se čini da sam naučio da pod stare dane budem bolji nego što sam bio. Makar to neko ne umeo da poštuje. Bože moj. Stvar stoji kako stoji. Ali u dubini identiteta svakog čoveka stoji da čuje drugog čoveka. I samo neka glupa zamotanost u svakodnevne stvari upravo čini to da jedne druge ne slušamo, neka nedojebanost, neka nedoslušanost, neko neukazivanje pažnje koje izaziva samo potrebu da se pažnja traži, a ne da se da. U nedostatku pažnje, svi tražeći pažnju, nemaju pažnju za onoga čiju pažnju hoće. Moglo bi tako da zvuči, da? U ovoj noći, noći koja će da svane u neki novi ponedeljak, kolo tečemo. Ili pak neki ponedeljak na moru, u dosadnom čvarenju na suncu i plivanju na silu. A šta mislite da budete posebni? Šta mislite o tome da budete zaista neko? Šta mislite o tome da promislite? Sami o sebi. Jao, nemoj, samo to je nezgodno. Doista, kada bismo to svi skupo učinili, sigurno bi nam bolje bilo. Promisliti samo sebi. Gde sam grešio, gde nisam, gde sam činio pravo, iako nisam znao da činim pravo. Gde sam činio pravo, a znao sam. Gde sam činio krivo, a mislio sam da činim pravo. Mnoge su mogućnosti da se podsjetimo iz kakvih motiva smo radili ovo ili ono. Ako još uvijek bilo ko drži do jedinstva ličnosti, a bez jedinstva ličnosti, makako ono ne bilo u modi, nego šizofrenija koja nam vlada, bez tog jedinstva nema slobode. Makar se nekom sviđalo da bude Milorada, ko će da ga zovu Radenko, to nije moguće, nažalost.
veze su takve kakve jesu, i jedino bi možda mašinski kod dobro povezan sa nama mogao da nam dozvoli takav osjećaj, ali čak i to je pod znakom pitanja. A i zašto bismo to sebi dozvoljavali? Šizofrenija je nešto što je loše, neko podvajanje koje je nezdravo. U ovoj miroj noći treba se sabrati sa sobom i kazati grešio sam, da. Svakako sam grešio. Ponegde mi je čak motiv loš bio. Nisam bio u pravu, imao sam lošu misao. I prešao sam preko njega. Zašto sam to radio? Zar bih volio da to neko meni činio? A onda kad ti neko to činio, onda kažeš, pa dobro, ne znam šta radi, jel? Da, doista, umeli smo da budemo ne tako dobri. Ili barem ne ono što smo od sebe očekivali. Pitanje je kada je kasno da se ponovo priberemo. Ovde se nakopilo decenija dovoljno. I nemam utisak da je za nešto kasno. Iako bi sigurno mnogi već odavno brustali, smatrajući da je ta količina decenija dovoljna da se dalje mozak ne zamara. Kao da mozak služi za to da se zamara. U kamenju koje blista, u snu koje je lepši od stvarnosti, na našim medijima koji su hiperrealni, realniji od realnosti. Ipak stoji neka misao o nečem što je dobro, jel? Pa makar iskazana nečem što je ne tako dobro kao što je očaranost sjajan kristala. Nekakvi kristali u noći, jel? Nekakvi kristali koji vraćaju stvari na svoje mesto i čoveku ne dozvoljavaju da tako lako skrenem s puta. A svako ima neki put, jel? Hteo, ne hteo, jel? Čineći, delajući, on put sebi krči. Možda stamputicu, možda put. Često sebi krčimo stramputicu, zapravo. Možda kada bismo znali da poštujemo lično dobro, možda to ne bismo činili. Kao što vidimo, sva pitanja su otvorena. Čemu sve ovo? Zašto naprosto večeras ne izvršiti samoubistvo? Ako će sve biti kako je bilo i ako mislimo da jeste kako da je bilo tako kako mislimo da je bilo, možda sve to nema smisla, možda najbolje prekratiti taj dosadni show program koji, eto. Možda bi mnogima to bilo dobro učeno. Oni koji vam govori to sigurno neće svesno raditi. Ali doista, oni što imaju morala da posle 100 puta padanja, da se 100 prvi podižu,
posle svakog moralnog posrnuća oni su dovoljno samo zaljubljeni da mogu isto prvi put da ustanu. Jel? A nije to vrednost. Vrednost bi bilo nekada ostati na zemlji. Dakle, god čovjek ne okaje nešto što je uradio. Manje je vremena potrebno u realnosti nego što je potrebno duševnog napora da se do takvog samopriznanja dođe. Nakazni, bezverni, kunu se u Boga, još nekoga uče, To je zanimljivo, da. Prva faza vera u Boga je neverica da drugi veruju u Boga. Ali potpuna sigurnost u sebe. To je jako zanimljivo. U dubini svoje totalne nesigurnosti emitujemo sigurnost u ono u što uopšte nismo sigurni. Ne znaju da je vera vera. I da je snaga vere, snaga vere. Veruje se u nešto. I onda se ponaša prema tom nečemu. Ne kao da si Bog, nego homo iosis theo, kad je to dinaton. Samo nalikovati koliko je to moguće. To ne znači lišavanje zadovoljstva. To ne znači čak ni odsustvo malog narcističkog zadovoljstva. Jer bogovi nismo, anđeli nismo, a oni bi morali biti lišeni takvih slabosti. Zanimljivo je da u svemu što nas okružuje, kao da se stvara neka vera van svih nas. Neka vera koja nam je izgleda svima potrebna, da zamolimo svoga Gospoda da nas sačuva u ovom praktično najdestruktivnijim vremenima. Da nas neko, nešto, neka majka ili otac, sačuvaju od strašnog pogiblja koje smo kao narod preživjeli. I da nam da snage da svako od nas pogleda u sebe i da nađe ono što je dobro. Da to svako ima u sebi nešto dobro. I da kažemo svako. Samo treba da ga nađe. Ne treba da ga se stidi. Biti za dobro, moglo bi se reći da je gotovo fancy. Jok je toliko negativaca. Ostavimo ih njima.